Mali test unutrašnjosti GLC. Da, GLC 63 AMG. Pa sad ovo. V8 Mach, biturbo 4.0. Ok, ali nije to pojenta. Pojenta vam pokažem kakva je unutrašnjost. Koliko ovaj auto košta, možete sami vidjeti na internetu. U prevodu, veoma je skup. Za te pare šta dobiješ? Dobiješ neka sjedišta koja su ok. Moram priznati da su fina. Kako se zove? Koža je sasvim ok. Mekana, to je u redu. Grijana, ok. Dobro, to je neko spalio. Unutrašnjost na izgled nije toliko loša. Jeste da je prošla generacija, malo je ono pap, ali sem toga, sasvim ok. Kontrole, ne znam, meni je sasvim u redu. Što se tiče nekog tog izgleda dizajna, vrhunski. Ovi izlazi ovdje i ova kontrola mi je vrhunska. Svaka čast, nemam nikakvog problema. A sad počinju problemi koje ja imam. Prvi problem, platiš ovoliko auto. Ok, ne radi to, pazi ovo. Ne radi ni to, pazi sad ovo. Može? Evo. Sem toga, pazi ovo, da ne bude opet nešto, pazi, čuj. Sve je krtkavo, sve je nekako, vidi. Vidio, vidi koliko ulazi ovo, pazi. Ne znam kad sam zadnji put vidio auto koje možeš ovoliko ovaj panel pogurati. Nikad nisam vidio mečku da, pazi. Čuj. Haos, burazeru moja, haos. Haos, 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 haos. Plati ovoliko novca za AMG i šta dobiješ, čuj ovo. To se dobije. Sem toga, ne znam šta bi vam drugo rekao. Unutrašnjost, bato moj. Ponavljam.